Ćao, čao, ja sam Aleks i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati kako se ja to šminkam na brzinu, kad sam u gužvi, kad žurim. Treba mi prilike oko 15 minuta, ali vrlo jednostavno. I ne koristim toliko stvari. Ok, krećem sa primerom i koristim ovaj primer od Smashboxa, Super Light Primer. Stavit ću ga na ovu četkicu od Sigme. Flat Kabuki Brush F80. Ne znam da li ima u Srbiji da se kupe, ali vi možete prstima ili drugom četkicom, kako god vam odgovara. Ja imam baš masnu kožu pa koristim ovaj primer, zato što je on super za masnu kožu. Isprobala sam ga kad sam izlazila i dobro se drži. Nemojte nikada preskačete primer, znači on je jako bitan. Ako nemate primer možete staviti kremu, bilo koju kremu ili neku koja se podudara sa vašim puderom ili čime već. Sljedeći korak je stavim korektor i stavit ću ga samo na kapke. Ovaj korektor, ali nije nešto gust, mislim ne znam. I uzet ću sunđer i izblendat ću. Kažem, ovo je samo kad ste u gužvi, tako da... Inače, preporučujem da koristite bazu za senku. Sad kad sam ovo završila, setovat ću sa MAC Prep and Prime puderom u prahu. Trebalo bi uvek da imate puder u prahu. Samo ovako, malo i... Koristit ću samo bronzer i njega ću koristiti kao senku. Uzet ću bilo koju četkicu, tipa evo ovu, ovako za blendanje. I ovo je Sephorin bronzer, nijanse Mykonos, Ponce 03. Otprilike ovako nekako izgleda. Ali jako stara kolekcija, tako da... Ali mi se sviđa ovaj bronzer za leto. Super je nijansa, onako tamnija je. Inače koristim onaj bronzer od Benefita, Hulin. I ovako samo blendam. I zato što sam setovala ovaj korektor sa puderom, zato se lakše blenda i bronzer i sve. I ne lepi se. Inače ovaj bronzer je jeftin, tako da ću gledati da koristim sve proizvode onako jeftinije u današnjem videu. Znači, nema morate da imate skupe proizvode da bi super ispala šminka. Sada ću staviti rumenilo. Ovo rumenilo je od MAC-a i Peach Twist je nijansa. Ovako izgleda. Ima neki šimer unutra. Ne znam da li možete da vidite, divan je. Divan je. Znači, kao nešto je tamna kajsija sa zlatnim šimerom. Sad ja znam da ovo za mene nešto ne ide, jer, bože moj, imam kožu masnu i punu pora, ali baš me briga. Možete da stavite prstom. Ajde, probat ću da stavim prstom. Znači, ovo isto rumenilo ću da koristim dalje. Kažem, ovo u gužvi ste, nemate dovoljno vremena ni sredstava, možda i prstima. Uzet ću još jednu malo četkicu i izblendat ću ovo gore, ovaj šimer, malo. Čisto da ne bude baš tolika razlika. Mislim da ne bude vidna razlika, mislim da se vidi. Predivna je nijansa. Još posebno ako imate zelene oči, sve moje preporuke. Ok, idemo dalje. Koristit ću ovaj tečni puder, to jest ovo nije tečni puder, kao
krema, BB krema, CC krema. Kupila sam ju u Jasminu Rajčevoj, od Art Deka je i nemaju neki veliki spektar, širok spektar nijansi, ali meni odgovara, imam žut poton kože i mislim da je ovo bio broj 02, nisam sigurna, ovako otprilike izgleda. Stavit ću ovo sa istom ovom četkicom s kojom sam stavila i kremu, to je primer. Kao što rekoh, ova BB krema CC, kako se već zove, nema neku pokrivnu moć, ali super je ovako za dnevnu varijantu. Kažem, ako bih dodala puder u prahu, providni, više bi pokrila i ostala bi duže, ne bi se pomerala. Ali onda ko ima kožu suvu, to nije za njega, baš izgleda suvo onako posle toga, ne znam ni ja. Vraćam se na korektor, stavljam malo, mogu i ne moram, kao ajde. Korektor je od Maybellina, isti. Instant Age Eraser. Kažem, a meni je on nešto onako malo za moju masnu kožu, ne znam ni ja. Ali okej, šta je to? Više volim od L'Oreala, onaj Infallible, kako se već zove. Ako gledam ovu stranu, ja se izvinjam ovo ovde, tu mi je monitor od kamere. Jer kao što sam rekla, imam baš lošu kameru i onda moram da gledam da li sam na sredini, da li sam u fokusu, da li nisam. Ovo izblendate ovako malo na brzinu, mada meni se izgleda sušio sunđer od klime. A možda i što mnogo pričam. Poprskat ću ga sa sprejom. Ok, to je to, završila sam sa korektorom, nešto malo sam stavila. Setting puder za setovanje. Četkicu stavljam malo. Imam ovako na četkici i onda uzimam kapicu i višak. Istresam i stavljam. Ali radim nežno da ne bi podigla baš ovu kremu. Jer ipak ovo nije neki mat puder, nego je krema. I ovde ću malo gde sam stavila. Uzimam drugu četku i lagano ću ovo sa lica da skinem. A malo ću da ublendam. Prelazim dalje, uzimam četkicu iz Sephore i vraćam se na bronzer, isti, ovaj Sephore, stavljam. Sad, meni se sviđa kod ovog izgleda zato što je lep i za proleće, i za leto, i za zimu. Baš ovaj stil isti. Furam stalno. Ali gledam da budem nežna, zato što stavljam ga i ovde. Da ne bi podigla ovu kremicu. Imam dugu bradu, pa ga stavljam i ovde. Bronzer. Pošto kad sam u žurbi, stvarno nema vremena za konturisanje. Ja ne moram nešto stavljam ovaj bronzer na čelo, zato što ima malo čela, pa nema potrebe, ali mogu malo ovako sa strane.
ali generalno, realno nema potrebe. Da, još jedna stvar, zaboravila sam. Bronzer. Četkica ova, ispod očiju. Ja koja imam spuštene kapke. Stavljam. Možete s istom ovom četkicom. Nije ni bitno. Jer bronzer, ipak bronzer izgledat će prirodno. Nije neka senka, brown ili crna. Stopit će se sa lica. I ja volim da dodam ovde. Samo produžim kao. Lično ja. I dodat ću još malo ovde gore bronzera. Kad sam već ovde, malo ću da izblendam. I ovde. I stavit ću ovde. I ovde. Prekida mi se video. Sad mogu pređem na obrve. Ja najviše volim ovu kao maskaru za obrve kad sam u gužvi od Maybellina Brow Drama i nijansa je Medium Brown. Ja je obožavam. Ja ne znam koliko imamo već godinu i koristim stalno. Ovako izgleda. Kao maskara za obrve. Bukvalno samo pređem. Učešljam obrve na gore. Obrve gotove, rumenilo od Meka, Peach Twist, ponovo uzimam neku četkicu, bilo koju, sad ću da nađem neku, da imam četkicu, od Morphea, rumenilo, sad vidim nov trend je ovde gore se stavi, pa ja stavljam, ali ovo rumenilo vidite sa šimerom. Da. Vidite kako na moje koži izgleda, zato što imam pore i bubuljice i svašta nešto. Ali okej, ja ga stavljam tu i dalje, mislim. I na nos. A baš zato što ima šimer rumenilo, zato ne morate da stavljate nikakav highlight. Mada. Ja ću ga ipak staviti, ali ću ga staviti samo malo. Volim ovaj highlight od I Love Revolution. Od Revolution Make-upa. Goddess of Love se zove. Njega sam kupila u Aleksandar Cosmeticsu. Imate na internetu, imate Aleksandar Cosmetics gde god. Čak su ga i u Ušću, čini mi se, otvorili. I ovaj Goddess of Love je kao ovakav zlatan. Ispala sam iz fokusa. Kažem, meni zlatno super stoji, tako da ja to mogu. Uzimam malu četkicu, prskam je, malo highlighta i stavljam ga ovde, u ovaj deo unutrašnji. I ispod obrve, malo. Zato što sam naprskala četkicu, pa znam, ostaće kilo. Ok, uzimam četkicu, tražim četkicu za highlight. Ovu Sephorinu uzimam veliku. Nema više da se kupi, tako da džaba. Stavljam malo ovde. I to je to. Ovo je moj omiljeni highlight i stvarno je jeftin. Da li je 500 dinara, 600 maksimum, divan je. I uvek ga ima Aleksandar Cosmeticsu. Ja sam ga kupila, mislim, pre 2-3 godine i dalje imaju istu kolekciju, isto sve i stvarno vredi. Veliki je, džaba je i meni je omiljen. A imam jako skupe highlighte, ovo mi je omiljen.
stvarno. Idemo dalje. Uradit ću izvan kamere oči, stavit ću eyeliner, kao i maskaru i vraćam se za sekund. Ok, stavila maskaru, ostao mi je samo lip liner, koristim od Blush Makeupa kao lip liner, nijansa je Trendsetter, ovo sam isto kupila u Aleksandar Cosmeticsu, da sam platila 100-200 dinara, džaba. Ovako otprilike izgleda. Ovde sam se, isprljala sam se dobro. To je to. Inače, skinula sam protezu, sad nosim ovu plastičnu, ko bakica, ali dobro. Ponovo, Revolution Pro Carmine, nijansa je Incite, ne znam da pročitam, ovako izgleda. Ovako izgleda otprilike. Da sam ga platila 200 ili 300, lažem, 350 dinara u Aleksandar Cosmeticsu, Revolution Pro, mat je Carmine, super je, predivna je nijansa, divna. I stavljam ga. Kao što sam rekla, dosta proizvoda će biti u ovom videu i jeftinih. U smislu da su pristupačni svima. I da su stvarno dobri. Uzet ću ovaj kao srednji deo od maramice jedne, prislonit ću ga ovde i stavit ću puder u prahu. I setovat ću usne. Ovako otprilike. I neće se mrdnuti Carmine. Probala sam ovo i stvarno deluje. Divno. Zar ne? E da, kad smo kod toga, dodat ću ovde malo pudera ovog u prahu. Evo ovako, to bi bilo to što se tiče današnjeg izgleda. Nadam se da vam se sviđa i da biste probali ovo. E da, zaboravila sam da setam lice. This Look Setting Spray od Urban Decay. Kažem, ovo izgleda, stvarno može jako lepo da deluje. Drugačije je na kameri, ali uživo je onako mnogo bolje. I fino je zato što je na brzinu. Treba vam otprilike jedno 15 minuta kad se onako fino ušemite. 1, 2, 3 puta i već posle znate na pamet i za 15 minuta ste spremne, drage moje. Možete me zapratiti na Instagramu magnetic.luna. U opisu videa ostavit ću sve proizvode koje sam koristila, kao i link od mog Facebooka, Instagrama. Slobodno komentarišite ako vam se sviđa nešto ili ako bi želeli nešto drugo da vidite, neke proizvode posebne, ne znam ni ja. Da, sledeći video koji budem snimala radit ću ono kao reversed cat eye. Ne znam da li se gledali to na Instagramu ili na TikToku, neka nova fora je ispala, kao ovde crno se, samo dole se osenči. I tako da, to je to za sledeći video. Uživajte, ostanite lepe, čuvajte se i vidimo se. Ćao!